recimo pšenicu celokupnu zasnivamo na KVS-u. I tu po meni neki hibrid Zephyr koji se izdvaja za naše podneblje. On je top. Pored ostalih, recimo Modern, Basmati i šta znam, svi su dobri, ajde tako da nekaj. Ali što se tiče pšenice, apsolutno 100% za sada u KVS-u. Nemamo neki plan da ćemo menjati nešto ovamo onamo. Kukuruz nije samo KVS, ali KVS na recimo 50% ili više površine kod nas zastupljen. Pa najčešće konfite, sad je u posljednje 2-3 godine Smaragd, Kerbanis je već stari hibrida, Milan je baš malo pre rekao da je pri kraju, ali dobro daje, dobre prinose daje. Tako da eto, to ostaje neki žal za... Uglavnom sejemo hibride za kombajniranje, ne za berbu. U stvari, te samo i sejemo, jer ne radimo berbu u klipu. Pa prošle godine, recimo u jednom delu atara, koji je inače deficitaran zbog vlage, on je davao sa 13, ako se dobro sećam. Radili smo ga tu negde sredinom septembra, kada ostali kukuruzi nisu bili ni blizu, sve je bilo na nivou 13 vlage i davao je nekih 6,5 do 7 tona po jutru, govorim. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.